Kao što ste vidjeli, nama nije dozvoljen ulaz u sali Skupštine opštine Pirot. Mi smo zamolili načelnika Pirotskog okruga da nam omogući da sednicu Skupštine opštine Pirot održimo u sali okruga, to nam je dozvoljeno i mi smo sa sednicom, vanrednom sednicom Skupštine opštine krenuli. Ovog momenta čeka se da sekretar Skupštine podeli materijal odbornicima koji nije podeljen i da utvrdi kvorum, odnosno da validnost da nastavimo Skupštinu. Žao mi je što je lokalna samouprava na takav, da kažem, bizaran način odlučila da nam ne omogući da se sednica održi. Mi imamo naših 19 potpisa, to je više od jedne trećine, koja nam daje mogućnost da držimo vanrednu sednicu Skupštine opštine. S obzirom da nam u sali Skupštine opštine to nije dozvoljeno, sednica traje u sali okruga Pirot. Imam nekoliko tehničkih pitanja. Onog trenutka kada je Ljuba Jonić dostavio izjavu, koliko je potrebno, zvaničnici opštine kažu da je potreban protok vremena da bi oni pripremili sednicu i da bi vam dostavili dokumentaciju, i oni su rekli da je to potpuno legalno, ali da je potrebno vreme da bi mogli da organizujete sednicu. 24 sata, 48 sati, ovo pitam zbog toga da ovih 19 mogu da vam omoguće sednicu možda za dan, dva legalno. Da vam kažem, sednica je legalno krenula. Ja sam jutros u 8:35 dobio obaveštenje pravnika Saše Ivanovića, koji je sekretar Skupštine, da mi nemamo 19 potpisa, što nije tačno. Mi smo juče dobili potpis od Ljube Jonića, koji je povukao, jer nam je rekao da je povukao potpis za održavanje sednice. Znači, mi ovog momenta imamo, znači, mi imamo 19 potpisa koliko je potrebno da se vanredna sednica Skupštine održi. Vi imate, znate, ono drugo, da mora da imate većinu da bi mogli da radite? Apsolutno. Apsolutno, mi ćemo nastaviti sa radom onog momenta kada nam tehničke službe to omogućuje, sednica traje. Većina je 29 odbornika. Slažem se. Ukoliko nema 29 odbornika? O tome ćemo razgovarati naknadno, ali... Najavili ste prvu temu koja je veoma interesantna i veoma značajna za radnike 1. maja. To je da će Veljko Krstić... O tome ćemo razgovarati kada završimo sednicu. Ok, hvala. Ili u toku sednice, čućete šta će biti. Ako smemo, možemo da prisustujemo. Naravno da možete, sednice su javne.